Da, gledali ste vesti, a mi sada nastavljamo jutarnji program. Kada putuje u Brisel na razgovore sa Kurtijem, šta će preduzeti Srbi ako Priština sutra počne da ih kažnjava zbog registarskih tablica? Da li je moguće sačuvati mir i sprečiti oružane sukobe ili je reč o odlaganju neizbežnog? Kako je razumeo poruke sa tribina, da li će biti restrikcija struje, ima li novca za povećanje plata i penzija i pomoć mladima? Može li srpska ekonomija da ostane na nogama pred talasom svetske krize? Moj gost ekskluzivno je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjedniče, dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Dobro jutro vama i svim našim gledalcima. Objavljeno je da ste dobili hitan poziv vi i Albin Kurti da dođete u Brisel na razgovore u oči 21. novembra. Pa hoćete li odmah da nam otkrijete kada putujete za Brisel? Pa, čini mi se da do kasno sinoć nismo ni znali tačno kada bi trebalo, ali sad znamo, ujutru u 8 bi trebalo da počnu razgovori. Sad to znači ili da krenemo u 4:30, 5 ujutro ili večeras kasno, tako da kada je važno, to je tehnika, sutra ujutro počinje. Da li mislite da je moguć bilo kakav dogovor koji bi sprečio eventualne oružane sukobe na Kosovu i Metohiji? Sve više se govori o tome. Sutra je taj 21. novembar. Mnogi misle da bi tada ozbiljno mogao da bude ugrožen mir na Kosmetu. Nema nikakve sumnje da je situacija teža nego u poslednjih 10 godina i želeo bih ljudima da kažem zbog čega. I da ne misle da su u pitanju samo tablice. Dakle, kada smo išli u Berlin, Ana Brnabić je predvodila našu delegaciju, mi smo napravili 3 važna sporazuma koji se tiču diploma, profesija, ličnih karata za ovaj disclaimer koji imamo. Dakle, i učinili mnogo važnih stvari za ljude koji žive na Kosovu i Metohiji, bilo Srbe, bilo Albance. I činilo nam se da to treba da bude jedan značajan podsticaj i važan podstrek napretku naših razgovora. Međutim, taj dan u Berlinu Kurti je iskoristio da saopšti 3 stvari. I te 3 stvari su u stvari konačno dovele do toga da Srbi napusti institucije i da budu uvereni da ne postoji drugi put osim toga. Pod jedan, Kurti je po ko zna koji put, ali na verovatno najvažnije mesto u Evropi, u Berlinu, saopštio da od zajednice srpskih opština nema ništa i da je neće formirati, što je ponovio i prekjuče, što nigde nije bila vest u našim medijima, jer to je valjda podrazumevajuća činjenica i ima mnogo medija koji su na Kurtijevoj strani ovde u Beogradu i zato im to nije odgovaralo da ponove. Dakle, on je rekao od zajednice srpskih opština nema ništa. Što će reći, briselski sporazum za mene ne važi. Briselski sporazum za mene važi samo u onom delu gde se meni sviđa. Tamo gde mi se ne sviđa, tu ne važi zato što nije u saglasnosti sa takozvanim kosovskim ustavom. Po dva, saopštio je da što se tablica tiče ima 4 faze. Prva je opomene do 21. do sutra, posle toga idu novčane kazne, zatim ide oduzimanje tablice i oduzimanje vozila do 21. aprila. I treća poruka je bila ta koja je kao kap prelila tu čašu vode, je bila ta o smeni suspenziji, smeni Nenada Đurića, komandira za sever. On nema nikakva prava da ga smenjuje, niti se pita za njegovo postavljanje, niti za bilo šta drugo. I onda su Srbi shvatili da u stvari sa tim čovjekom ne postoji mogućnost razgovora, niti bilo što drugo. Ja nisam optimista, ja ću otići u Brisel, ne zato što mislim da bilo šta možemo da napravimo i bilo šta možemo da uradimo, otići ću u Brisel da im ne bih dao takozvani Leibnicov dovoljan razlog da okrive Srbiju da nije želela u nečemu da učestvuje. Mi smo sve rekli čisto kao suza, dakle, to nije pitanje našeg hira. Mi smo rekli morate da oformite zajednicu srpskih opština u skladu sa predlogom srpskog upravljačkog tima, a ne nemačkih nevladenih organizacija, jer se ovo ne pravi za nemačke nevladene organizacije, već za srpski narod na Kosovu i Metohiji, a taj predlog odavno imate. I morate pod broj 2, dakle to je ono što su im Srbi jasno saopštili, da ukinete ovu odluku o tablicama.
Zato što ste zajedno sa zapadnim predstavnicima lagali i obmanjivali javnost da je reč o nečemu na što imate pravo, ali da je to moment nije najbolji, da tajming nije dobar ili ne znam šta. I vi ste rekli da vam pokažu gde to piše, je li vam pokazao neko od njih? Ne, a jeste vi videli da mi je neko pokazao? Ne, nego u ovim razgovorima koji mi ne imamo. Ne, pa kako da mi pokažu? Kako da mi pokažu kad ja... A što su vam rekli? Pa nemaju šta da mi kažu kad ja to znam bolje od svih njih. Učestvovao sam u svim razgovorima i oni znaju da kad im ja kažem da to ne piše nigde, ne moraju ni da pitaju nikoga, oni znaju da to ne piše nigde. I oni znaju da su obmanjivali javno sve vreme, kao da je to prvi put. Nije to neka tajna. I ne treba tu mi da se iznenađujemo mnogo. Dakle, slažu, pa koga briga? I šta ih briga? I je li mi neko pokazao? Naravno da mi nije pokazao. Ima i oni koji su zapitali, jutro sam videla Arnogu i on se pita što vas uopšte zovu u Brisel, zašto nisu pozvali samo Kurtija? Jer ovde zato što pitanje... neće da puste, tačno je, ja sam se pitao, ja sam to pitao Lajčaka. No. Što me zovete uopšte? No. Ali naravno oni hoće da kažu da su i jedni i drugi krivi i da su oni pokušali, dali sve, jer nikada neće da kažu da je njihovo dete isključivi krivac, ono koje ljuljaju 14 godina već, tinejdžer, poodrasli, a nesposoban za život i samo pravi probleme. Dakle, neće to da kažu, ne mogu to roditelji da priznaju, a roditelji su im kvinta. I kao što vidite, ništa toga ja ne krijem, nije to nikakva neka tajna, pa sad kao imam jednu priču za vas ovde, jednu priču za njih tamo, ne, imam istu priču za sve, svi to sve znamo, ali to su najmoćnije zemlje sveta sa kojima nije dobro da budete u sukobu, jer morate da čuvate mir i stabilnost za svoje ljude. Dakle, mi smo uradili sve što smo mogli. Napravili sve što smo mogli. Hoće, hoće, neće, neće. Rekao sam to već jedan put kod vas. Kada vas sateraju ćošak, onda negde koliko god vam je teško i koliko god da se mučite i koliko god problema da imate, više nemate kud. Onda... Ako ne bude tog dogovora, šta će da bude? O tome ćemo sada razgovaramo. Samo prethodno da vas pitam ovo. Dakle, i Jose Borrell i Derek Chollet iz State Departmenta, Jose Borrell iz Evropske unije, dakle, pozivaju Kurtija da odloži tu odluku. Mislite li da će se to dogoditi? Ne mislim ništa. Ne mislim ništa da je hteo da odloži bilo šta odložio bi ranije. Mislim da je nečija ideja da Kurtiju daju mogućnost da tobož odloži inače ispravnu odluku time što će nas da nateraju na nešto što je nemoguće. I pogledajte šta su oni uradili sad. Oni su, Albanci su vam pokazali da ne žele Srbe na Kosovu. Odnosno, Kurti je pokazao da ne žele Srbe na Kosovu. On priča o nekoj manjini Srba, o ne znam čemu. Čovjek je hteo da postavi za svog poslanika nekoga koji je dobio 30 puta manje glasova nego poslanici Srpske liste. Pazite, ne 30% manje glasova. 30 puta manje glasova. Dakle, neko je dobio 90 i nešto posto glasova, neko je dobio 2%. Govorite sada o radi. Govorim, tako je, govorim o ljudima koje je Kurti želeo da postavi za svoje poslanike da bi ljudi shvatili zašto. Pošto su neki misli kako se Srbi vraćaju institucije. Ne, ne vraćaju se. Samo sprečavaju Kurtijev pakleni plan i neće ni da učestvuju u radu, a taj pakleni plan je značio da lažni Srbi i Kurtijevi, ali i dela, odnosno pod direktnim uticajem pojedinih zemalja Kvinte, treba da priznaju da postoji kosovska vojska, pošto ne sme po rezoluciji 1244 da postoji kosovska vojska po poretku Ujedinjenih nacija, treba da priznaju da postoji kosovska vojska, treba da ukinu takozvanu duplu većinu i treba da naravno kažu da nema potrebe ni za zajednicom srpskih opština ni za bilo čime, onda će nam reći pa sa tim su se saglasili srpski poslanici. I to je bila cela zamka. I odatle histerija i kod tobož desno orijentisanih Srba velikih patriota koji primetit ćete uvek, ali nepogrešivo, uvek imaju isti zaključak kao što ga imaju lažno-liberalno-građanski svet. Nepogrešivo. Da vas podsjetim, kada smo imali referendum o nezavisnosti sudstva, sećate se toga, u januaru mesecu, mi bismo, da smo slušali tada njih koji su govorili da u stvari se ne glasa o nezavisnosti sudstva, ali tako bilo, nego o Kosovu i Metohiji, da je to za promenu preambule ustava i tako dalje. Nema teorije koju niste čuli iz trećeg oka, zone sumraka i sve moguće. Izdajnički režim ide na to. Da nismo kao politička partija SNS u tom trenutku izgurao to,
mi bismo bili nacija koja bi okačili ludačku košulju i rekli ovo je jedini narod koji je glasao protiv nezavisnog pravosuđa. Jedina nacija u svetu koja je protiv nezavisnog pravosuđa. Zato što smo imali neodgovorne političare, politikante, analitičare i sve ostale koji su lagali narode reč o Kosovu. I naravno sada vidite da su sve slagali. Ali koga briga? Više se toga ne sećaju. Izvinite, šta mi je važno? Dakle, hoću da ljudi znaju. Primetit ćete da će tobož te najnacionalnije, uvek će da ih podržavaju oni antinacionalni. I kod njih će da dobiju najveći mogući prostor. Zato što je jedina politika i u Srbiji i u okruženju uništiti sve zdravo tkivo, normalnu Srbiju, pristojnu i racionalnu Srbiju. To je jedina politika kojom se služi i kojom se bave. Kad je trebalo se dogovore oko Beograda, za noć su se dogovorili, je li tako bilo? Za noć. Za malo. Za malo, da, za malo. Sljedeći put im neće faliti to malo, nego će im faliti mnogo više. Dakle, a za malo. Ali su pokušali da se dogovore. Dakle, u svemu, gde god je potrebno da se ide protiv Srbije, napravit će dogovor bez problema. Sa svim tim unutrašnjim teškoćama, idemo u Brisel. Sa svim regionalnim teškoćama gde postoji nepisani pakt da Srbi moraju da budu krivi. U albanskom parlamentu jedina tema bio je Vučić. Milo Đukanović, crnogorski parlament, jedina tema je bio Vučić i Srbija. U Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, ne moram da vam govorim o tome, izveštavate svaki dan. A zašto? Šta sam to rekao? Šta sam to uradio? Kakve veze sad imam sa Crnom Gorom? Kakve veze sad imam sa Albanijom? Pa nikakve. Ali je potrebno da Srbija bude slaba. Dok je Srbija snažna, dok je Srbija jaka, nije to pitanje Aleksandra Vučića. Morate da tučete. E sad, sa svim tim idete u Brisel. Ja jutro znam vaše vesti i onda čujem da postoji neki plan koji je takođe loš, a koji je drugi neki američki plan po kojem bi mi trebalo da dobijemo valjda sve, a da ne damo ništa, to je da im ne damo ulazak u Ujedinjene nacije, ali i to će da bude loš plan za nas, izdaja Srbije i tako dalje. Gde ste videli taj plan? E, pokažite mi, koji je to plan? Dajte mi, potpisat ću ga odmah. Potpisat ću ga odmah, da rešimo konačno odnose sa Albancima, da oni ne uđu u Ujedinjene nacije, potpisat ću ga odmah. A to je rekao jedan od analitičara, kao neko, kaže, iz dobro obaveštenih izvora. Lažljivih izvora trećeg oka iz one sumraka. Jeremićevih lupetanja svakodnevnih. Sve vas ja pitam, gde ste videli taj plan? Znate kada će da nam ponude to? Pa nikad. Nemojte da lažete narod. Nemojte da obmanjujete narod. Jer to bi bilo za Srbiju verovatno najbolje moguće. Da mi ja objasnim zašto su oni to rekli. Zato što oni znaju da kad su bili na vlast ili podržavali vlast, da smo imali 17. mart, ubijanje našeg naroda, proterivanje našeg naroda, skrnavljanje i uništavanje naših crkava i manastira, oni su sedeli, ćutali, sakrali se pod klupicu. Kada smo imali proglašenje nezavisnosti Kosova, opet su se sakrali pod klupicu, izdali saopštenje, do duše napravili su jedan herojski potez, na nekoliko nedelja su proterali crnogorskog i makedonskog ambasadora, pošto engleskog, američkog, francuskog nisu smeli i nemačkog nisu smeli ni da pozovu telefonom. Dakle, samo to da imate u vidu. Dakle, to je bilo njihovo herojsko delo, onda neću da pričam o postavljanju granica na Jarinju, Brnjaku, Međunarodnog suda pravde, savetodavno mišljenje i sve to. E sad su se setili, jer se plaše da ćemo možda nekada i da dobijemo nešto što je povoljno za naš narod, ali to povoljno unapred bi moralo se proglasi za izdaju. Onda su otišli malo predaleko, pa su rekli da će nam neko ponuditi dogovor o svemu i da možemo da uđemo u Evropsku uniju, ali da Kosovo ne mora da bude deo Ujedinjenih nacija. Ja vam sad kažem, nikada to Srbiji neće ponuditi. Bi to bilo za nas dobro. Pa naravno, ali nikada to neće Srbiji ponuditi. Ne postoji, ne takav plan, neće postojiti. Razgovarat ćemo o tom planu, hoću da vas vratim. To mora se dogoditi tektonske promene u svetu za 4, 5 ili 40, 50 godina da bi moglo drugačije da bude. Bilo je medija koji su prethodnih dana imali naslove šta se dešava sa predsjednikom Vučićem. Čekajte samo da vam nađem kako to kaže ovako. Šta se dešava sa Vučićem, predsjednikovo ponašanje je enigma za sve u situaciji u kojoj je Srpska lista uz podršku Beograda izlazi pa se vraća u parlament, predsjednik se danima ne oglašava, od njega nismo čuli ni reč o dešavanjima na Kosovo i Metohiji, to su obično oni mediji u kojima su naslovi nešto drugačiji, u kojima oni stalno govore da ste vi non stop u javnosti, non stop u emisijama, da se stalno oglašavate, da se ne skidate sa televizije i slično, znate to vi bolje od mene. Pa evo, odgovorite im zašto se niste oglašavali nekoliko dana. Pa radio sam važne stvari. Radio sam važne stvari
Imao sam Nehamera i Orbana. U poseti ceo dan sam bio sa njima. Ceo dan smo imali ono što ja nazivam Otvoreni Balkan plus. Dakle, imali smo Norvežane, predstavnike Bosne i Hercegovine, Crne Gore, dakle, plus Edija Ramu i Dimitra Kovačovskog ovde u Beogradu. Morao sam da radim sa njima. Imao sam nekog drugog posla. Ali je suština u tome. Ovo na najbolji način pokazuje nešto što, ja verujem, ljudi znaju u Srbiji. Dakle, Margaret Thatcher je jedan put rekla, ja da hodam po Temzi, da me vide da hodam po Temzi, oni mi rekli, eto je zato što ne ume da pliva. Dakle, svojevremeno u Francuskoj, gledao sam to negde, 1748. ako se ne varam, zabranjen je krompir, upotreba krompira. Francuski parlament, i kod njih je bilo idiota kao i kod nas koji su zabranjivali sijalice, koji su zabranjivali Beograd na vodi, koji su zabranjivali spomenik Stefanu Nemanji, most u Novom Sadu. Uvek imate prosto deo ljudi koji su za nazadak, a sebe predstavljaju kao najmodernije i tako dalje. Dakle. I oni su, dakle, sredinom 18. veka doneli odluku da je krompir zabranjen za upotrebu zato što izaziva gubu kod ljudi. No, su se dosetili pa su dali stražarima u najvažnijem parku nedaleko od Jelisejske poljane da čuvaju krompir, pa su sirotinje davali taj krompir i onda su napravili ono što je francuski krompir najpoznatiji specijalitet u svetu. Dakle, vi u ovoj zemlji šta god da uradite, bit ćete krivi svima. I ja sam se sa tim pomirio. Ovo samo govori o njihovom licemerju. To su ljudi koji su me mesecima pitali šta će Srbi u institucijama Kosova. Kada su Srbi, a bilo je razloga da budu, i tekako je bilo razloga da budu. Kada su Srbi sa velikim razlogom, kada je potpuno postalo jasno da oni neće da ispune briselski sporazum, a 10 godina Srbi pokazuju trpeljivost i strpljenje. Srbija raste ekonomski, Srbija napreduje. Trpimo, puštamo po tom pitanju. Ali onda shvatite da tu više nema spasa. Šta nam se onda dogodi? Onda ti isti koji su vam godinama to govorili u istom danu kažu zašto napuštate institucije. I dovode one koji imaju 1,5% srpskih glasova. Da sa 1,5%, pa da, normalno je, treba da predstavljate srpski narod na Kosovu i Metohiji. Ne oni koji su dobili 90%. Već vi sa 1,5% treba da predstavljate srpski narod. Mrtvi ladni to govorite nekom. I vodite kampanju za to. Dobro, šta ste vi... Lako. I vodite kampanju za to, izvinite. Dobro. Vodite kampanju za sve to. Dan posle toga, sram te bilo, Vučiću, što si ih vratio u institucije. I šta želite da odgovorim na to? A pri tome im Srbi kažu, ne, nismo se vratili u institucije. Pogledajte šta je Priština, kakve je trikove izvela. Šta se zapravo tu dogodilo? Dakle, nekoliko dana nakon što su izašli iz parlamenta, sledećih 9 poslanika iz Srpske liste su verifikovali mandate, ali ne učestvuju u radu parlamenta, ali samo su verifikovali mandate. Zbog čega? Ne samo to, dogodilo se više stvari. Dobro. Priština je krenula u akciju, u ono što je njihova operativna akcija za proterivanje Srba. Jedna je legalizacija pozicije kosovske vojske, zašto bi im glasali Rašić, Rada Trajković i svi ostali. Druga je oduzimanje prava na zastupljenost od 10 poslanika od 120 u parlamentu Kosova. Treća su sve ove druge stvari o kojima smo govorili i o dekriminalizaciji severa, o daljem ulasku i formalizovanju stacioniranja specijalnih snaga i albanske policije i albanske vojske na severu, da bi se tobož dekriminalizovao sever. Odnosno, da bi se ljudi sa severa proterali i da ne bi mogli da žive na svojim ognjištima. To je bio jedan deo plana. Drugi deo plana je raspisuj izbore odmah. Jer ćemo mi na taj način da obezbedimo da neki Albanac pobedi zahvaljujući 500 glasova koje će da dobije, to ne 500 glasova koji žive na severu Kosova, nego oni koji će da dođu iz Južne Mitrovice, Frankfurta i ne znamo dakle, koji su prijavljeni negde u Bošnjačkoj Mahali, koja pripada severu, i da izglasaju nove gradonačelnike svuda za po 72 glasa, 32, i da dodaju tome Radinih 14 glasova na celom severu. Dakle, to vam je to. Ovo sam naravno metaforično rekao, nije 14, nego 74, na primjer. To su i svi glasovi. Dakle, ni uža familija nije glasala. Kada to sve pogledate, onda vam je jasno kakav je plan. Šta vi radite? Pa pokušavate da osujetite taj plan. Dobro. Jer mislite da stvarno treba da se pravdate za svaki potez nekome?
da morate da objašnjavate svom narodu svaki potez, a vidite koliko je Priština graknula protiv toga. Pa valjda vam je to odmah jasno. Čim je Kurti graknuo protiv toga, čim je Rada Trajković graknula protiv toga, pa jasno vam je... Ona je rekla da će sa velikom radošću da uđe u Kosovske institucije kada je izašla Srpska lista i govorila je o potrebi da se demilitarizuje sever Kosova i Metohije. Da se i pre svega dekriminalizuje, pošto tamo žive kriminalci, znate, pošto tamo žive Srbi kriminalci, ali ne treba da se demilitarizuje jug, pošto žive prepošteni ljudi koji isteruju Srbi iz Gračanice i Siriničke župe i svake od naših enklave, i Raniluga, i Šilova, i Velikog i Malog Ropotova, i Parteša, i Pasjana, i Klokota, i Donjih Budriga i svakog drugog srpskog naselja. E tu ne treba, pošto su tu dobri Albanci, pošteni, borci protiv korupcije. Dobro, dakle, ovo je namera da se to sueti. Pa naravno, suština je... Potpuno logično je bilo objašnjeno tog dana. Ali vi niste izašli i mnogi su smatrali da... Nisu oni smatrali ništa. Nisu oni smatrali ništa. Pa tog dana su napisali, njihovi urednici su napisali, zamislite, Vučić je izveo na peglanu kobasicu Edija Ramu i Dimitra Kovačovskog. Je li tačno to? Kažu, mnogo košta, 40 evra kilogram. Zamislite, 40 evra košta kilogram. Jeste, ja sam uzeo pa sam pojeo 3 kilograma. I ne razumijem. I šta je smisao? Kada dođete u tu fazu da tako nešto govorite, a svako veče pokušavate da budete Mila Štula, a ne možete da budete Mila Štula, jer je Mila Štula bila mnogo obrazovanija i mnogo pametnija u sve greške koje je pravila i neistine i sve ostalo. A vi to svaki dan radite. I to predstavljate vrhunskim uspehom i ne znam čime. Pa šta onda očekujete? Šta očekujete? Da vam svaki dan objašnjavam sve. Šta će se dešavati? A da objašnjam svaki dan onda što se pojavljuje svaki dan. Lokalne izbore koji su raspisani za 18. decembar. Priština istog dana raspisuje. Priština ne časi časa. Umesto da su rekli dajte da se dogovorimo pa da se vratite u institucije. Ne, ne. Raspisujemo nove izbore. Nove izbore. A da vidimo kako ćete da imate. Hoće li Srpska lista bojkotovati te izbore? Kako stvari danas stoje? Apsolutno sam siguran u to. A sad, da li će biti velikih pritisa kad učestvuju? Pa bit će sigurno. Ali ne vidim rešenje pre nego što se ispune zahtevi iz dijaloga. To je važno. Srpski zahtevi su vezani samo za ono što je potpisano u dijalogu u Briselu. E to je sad problem Briselu i silama Kvinte. Jer Srbi nisu zatražili nešto što nije već rezultat dijaloga. To je ozbiljan problem za njih. Kaznili bi oni nas. Ne bi nas oni bombardovali, ali bi nas kažnjavali na sve moguće načine. Ali ne mogu jer piše. Ali ne mogu zato što Srbi samo traže da se provede ono što je potpisano pre 10 godina i za šta je garant Evropska unija. I ništa više. To je sad za njih onako užasan problem. Lupili bi nam šamar, ali ne mogu da nađu razlog kako i zbog čega da nam lupe šamar. Ali ne sumnjam da će se truditi da ga pronađu. I šta se dešava sutra, predsjedniče? Nemam pojma, ja odem tamo, oni mene uvedu tamo, kažu nismo uspeli ništa kao i obično. Ajde, probaj da pronađeš neko rešenje. Ja ne mogu da nađem rešenje. I onda tako sad to se nastavlja. Ali pitam vas šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Prošli put sam ja našao rešenje. Mislite za šta? Za lične karte? Da. Šta se dešava na Kosovu i Metohiji? Dakle, ukoliko oni budu počeli, kako će se to sprovoditi? Dakle, ako oni budu počeli da kažnjavaju Srbe zbog toga što nisu preregistrovali vozila, mnogi kažu da bi u sprovođenje te njihove odluke, u sprovođenju mogle da učestvuju specijalne jedinice kosovske policije. Šta se onda dešava? Onda imamo pakao na terenu. Zato što kosovska policija specijalna nema šta da traži na severu Kosova. Što Srbija onda rade? Srbija će biti u svoj narod. Srbija da. Što Srbi rade na Kosovu i Metohiji? U toj situaciji. Čuvaće svoje ognjište. Da li onda tu dolazimo zaista do ove opasnosti da se desi oružani sukob, da ne kažem rat? Nadam se da se neće dogoditi, ali ne zavisi više od nas. Mi smo sve uradili. Što je do nas da to izbjegnemo? Verujete li vi da Evropska unija i Amerika ne uspevaju da ubede Aljbina Kurtija, da makar odloži tu odluku, a razgovarat ćemo o tome šta se uopšte dobija tim odlaganjem kada mi ne pristajemo na to. To nije deo sporazuma. Što se tiče Amerike, verujem da pokušavaju zato što im nije potreban sukob u ovom trenutku. A suštinski će biti na albanskoj strani, naravno. A što se tiče ovih drugih, ne verujem im ništa. Pre svega Nemaca i ostalih. Ne verujem im ništa po pitanju Kosova i Metohije.
kao što vidite, oni su nam najvažniji investitor. Najviše volim sa njima da radimo o svemu drugom, a kad je u pitanju Kosova i Metohije, ne verujem ni reču. Ali nisu naši politički saveznici, što bi neko rekao. Da, oni i Velika Britanija. Vi ste to rekli da Kurti ima njihovu podršku. Čak smo imali jednu korektnu izjavu Stuarta Piča koji je rekao da zajednica srpskih opština mora da se formira. Kao najsnažniji saveznik ostali su im politički saveznik, ostali su im Nemci. Naravno i ovi drugi će biti, nemojte sumnjati, dakle i Englezi, i Amerikanci, i Italijani, i Francuzi, na kraju krajeva. A mi na koga mi možemo da računamo? Na sebe. I to je to? To je to. Nama niko nije stvarao državu osim nas. Mnogo krvi je srpski narod prolio da bi stvorio srpsku državu. Od pamtiveka. I mnogo vekova to traje. I mnogo borbe je proliveno da bismo imali svoju nezavisnu, samostalnu i suverenu državu. I nikada nam je niko nije stvarao. Nekada su nam neki bili bliži zbog svojih interesa, nekada su nam bili dalji. I od San Stefanskog mira, Bukureškog, Berlinskog kongresa do Versajskog, dakle do svih ugovora i dogovora, do pravljenja Tito-Šubašić sporazuma, do svih mogućih, dakle, uvek smo imali one koji su mislili da je bolje da nama odmognu ili pomognu u zavisnosti od svojih interesa. Ali se Srbija uvek prva borila. Ne zaboravite, naš prvi srpski ustanak je bio 1804. Ustanak u Grčkoj je bio 17 godina kasnije, 1821. godine. Srbi su se junački borili za svoju slobodu, oni su zaslužili da imaju slobodnu, nezavisnu i suverenu zemlju. I zato se borim da Srbija bude slobodna, nezavisna i suverena. Da li se trudimo da imamo dobre odnose sa svim zemljama? Trudimo se. Ali ne možete da imate najbolje odnose sa svim zemljama koje vam kažu: ej, ajde, bori se, igraj ti utakmicu, i to sam čuo da je neko rekao pametnije od mene, ali ti na kraju moraš da znaš da ćeš tu utakmicu da izgubiš. A ti se gledaj da ostaviš utisak na terenu. Da se borim da ostavim utisak na terenu, to me ne interesuje. Nikada se nisam borio za utisak na terenu. Ono što sam govorio ljudima i u kampanji, to je uvijek rezultat. Ne interesuje me da li ćete vi da napravite 5 priloga o tome da li se pravi autoput ili ne. Ali me interesuje da li će ljudi da vide te autoputeve. Da li će da vide Surčin-Novi Beograd koji će da nas spase sa izlazom na Miloš Veliki. Ceo Beograd će da spase bukvalno, gde dobijemo 20 minuta, 25 minuta vremena. Dakle, dobijamo na taj način. Da li će bude gotovo to do februara? Sad za 3 meseca ili neće da bude gotovo? Da li će da bude Moravski koridor gotov za 3-4 meseca do Kruševca ili neće? Da li će za godinu dana da bude gotov do Kraljeva ili neće? Dakle, hoću da vam kažem, to je pitanje rezultata. A ovo da vi Srbima vežete ruke, Srbiji vežete ruke, kažete pa morate, ovo će da bude rezultat svakako. Ali ako vas ja sada pitam ono što zanima sve građane, od čega trenutno zavisi da li će biti očuvan mir i na Kosmetu, naravno, ali i u celoj Srbiji? Od pritiska međunarodne zajednice na Prištinu. Od pritiska zapadnih sila na Prištinu. Odnosno, žele li oni mir ili ne žele? Nije od čega više. Da verujemo, Kurti je vratio, odavno ne verujem, tako da ne želim ni jednu ružnu reč da govorim. Ne pristoji mi kao predsedniku Republike i to je to. I ono što se pitam ja lično, ukoliko i dođe do tog odlaganja, da li je onda to samo odlaganje nečega što će neizbežno? Šta nama to uopšte znači? Ništa nam to ne znači. Ništa. Jer će svakako doći taj trenutak. Ništa. To mi je kao kad student odloži ispit. E, super, uspeo sam, odložio sam od juna do septembra. I onda otišao sam se zezam na more u Crnu Goru ili Grčku ili ne znam gde. Vratio sam se i opet iste muke. Vi sa tim morate se suočiti. Da li Zapad, kada poziva Kurtija da odloži primjenu ove odluke, računa sa tim da će za godinu dana možda da se dođe do tog konačnog rešenja, da se unapredi taj francusko-nemački papir, ima li bilo kakvog pomaka? Ma kako da se unapredi? Pa na neki način da bude prihvatljiviji za nas. Super, ako se unapredi, jedva čeka. Da, je li ima bilo kakvih koraka u tom smeru? Nema. Nema. I dalje vi kažete nisu nam ponudili ono što ste rekli, nisu nam dali... Nisu nam dali šansu. To je sve što mogu da vam kažem u jednoj rečenici. I dalje. Ja, za razliku od sveznalica koje nisu videle taj papir i u stanju su da ga komentarišu, ja ga nikada nisam detaljno komentarisao, iako sam pisao odgovor u non-paperu koji smo mi uputili, dakle, koji je obiman i ozbiljan odgovor, dakle, ja to ne komentarišem zato što ostavljam šansu promenama, razgovorima i tako dalje. Ali ako me pitate,
Ja ne govorim ni da smo odbili, ni da smo prihvatili, jer smo mi za razgovore spremni. I po tom papiru smo spremni da razgovaramo. Ali prosto nam nisu dali šansu. Znate, to je, stavili su vas u ring i rekli, ajde boksuj tri runde, nećemo da ti vežemo noge, ali nožni udarci su zabranjeni pošto je boks, a obe ruke ćemo da vežemo za konopce i to je to. I ajde ti sad izdrži tri runde da te ovaj bije po koliko god hoćete, 3, 4 ili 5 minuta, po kojim pravilima hoćete i to, i sad kao nemoj da padnete. Pa ne možeš da padneš zašto si vezan, ćeš budeš mrtav. Tako da, prosto nam nisu dali šansu. Kada je reč o našoj poziciji prema ratu u Ukrajini, vi ste tu bili jasni da se mi držimo zaključaka Saveta za nacionalnu bezbednost. Znam da pratite šta se dešava na frontu i kako se tamo stvari menjaju iz dana u dan. Bilo je više nekih različitih obrta. Da li je to sada dodatno zakomplikovalo našu poziciju? Jesu li je pritisci sada nešto blaži ili pak jači? Kako? Vi ste rekli da ćemo da promenimo tu politiku samo ako nam Damoklov mač bude iznad glave. Ne, samo ako Damoklov mač bude... Zato što ovo je naša politika. Ovo je naša politika, ovo je naša odluka. Izdržali smo brojne pritiske, teške pritiske, 270 dana, a podsjetit ću vas, tokom kampanje su govorili da ću prvog dana da popustim, a prvog dana posle kampanje su oni popustili. Evo svaki dan mi govore kako je velika šteta za Srbiju što to nije uradila i tako dalje, što nije uvela sankcije. A ovi drugi neće da kažu da je to dobro, nego će da čekaju trenutak pa da kažu zamislite, uveli smo sankcije i tako dalje. Nismo uveli sankcije. To je odluka naših državnih organa, to je dobro osmišljena odluka, to je pametna politika. Politika koja osuđuje napad na suverenu državu, kao što je Ukrajina, zato što time se držimo međunarodnog javnog prava, time se držimo i čuvamo poziciju Srbije. Jer to je, kako bismo posle toga mogli da branimo napad na našu zemlju, koji je bio 99. godine, i da ga nazivamo napadom i agresijom, i tako dalje. Dakle, a sankcije ne moramo, i mislim da nije bilo dobro da uvodimo, zato što znamo dobro ko je nama sve uvodio sankcije i koliko je to licemerje da uvodite sankcije zemlji koja nije stupila i kročila nogom na tle neke druge zemlje, već vi brutalno kročili nogom na njeno tle, ubijali joj ljude, ubijali joj decu i još uvodili sankcije. I sad mi treba da se priključujemo politici licemerije i tako dalje. Tako da to meni nije problem da objasnim ljudima kada dođe trenutak da moramo. Ali Srbija do ovog trenutka pokazala da ima dovoljno snage i dovoljno pameti da to izdrži. Na užas i žalost svih onih koji su mislili da će u tome da pronađu dovoljan razlog za napade na srpsku državu, na srpsku politiku, pa u tome nisu uspeli. Tako da se srpska država pokazala snažnijom, ozbiljnijom, odgovornijom i pokazalo se ono što sam rekao, da želimo da čuvamo svoju samostalnost, svoju slobodu, svoju nezavisnost. Neki koji me napadaju kažu, vidite, Vučić tvrdoglavo insistira da ne uvede sankcije. Ja tvrdoglavo ne insistiram na tome. Ja tvrdoglavo insistiram na zaštiti interesa Srbije i srpskog naroda, građana Srbije. Tvrdoglavo insistiram na samostalnosti i slobodarskoj politici Srbije. I to je ono što želim da ostavim iza sebe. A ne da imamo politiku onakvu kakvu smo imali, a to je politika rajinskog mentaliteta ili kmetske duše, kako se to naziva i u psihologiji i u filosofiji, dakle, gde pristajete na sve zahteve nekih drugih sila da biste se njima dodvorili, da biste svoje lične pozicije sačuvali, a gde ne brinete i ne mislite na interese svoje zemlje. Da, nekad možda kažu neki pametniji od mene, što biste vi rekli, da smo nekada pristajali na ono što nisu od nas tražili unapred. Ne, mi smo im nudili to nekada. Da. Mi pokucamo na vrata njihovih ambasada da im to ponudimo. A nisu oni baš od nas tražili da uništavamo sve, znate. Tražili su da istopimo neke tenkove, teško oružje. A mi smo ponudili sami da uništavamo i strele, i igle, i zolje, i ose, i sve što bi moglo nekada da ošteti bilo kojem vazduhoplovu, ali ili bilo kojem oklopnom vozilu na zemlji. Tako da smo to samo inicijativno, svoje voljno uništavali, valjda želeći da pokažemo doprinos čovečanstvu u razoružanju. Smeo nam se ceo svet, smeo nam se i naš narod, ali šta da radite?
Dobro, dakle, to su neke najvažnije teme. Dakle, Kosovo i Metohija, uvođenje sankcije Rusiji, rat u Ukrajini. Pričali smo sada o tome. S druge strane, kad pogledate što se dešavalo na tribinama posljednjih dana, pre toga uhapšena je jedna velika kriminalna grupa, takozvani Vračarci. Ninoslav Cmolić, načelnik SPOK-a, rekao je da su oni između ostalog planirali vaše ubistvo ili ubistvo vašeg deteta. Ali znam da ste to već komentarisali, ali hoću ovo da vas pitam. Posle toga se dešavaju dve utakmice na kojima se organizovano čuje skandiranje protiv vas, ono što vam Vučiću već znate već kako to ide u nastavku. Ne bih ja da ponavljam, verujem da znate. Sigurna sam da znate. Znate. Vučiću pedaru, mislite? To, da. Dobro. Jeste. Da se nasmeju bar ljudi u studiju, svi znaju o čemu pričamo, pa što da krijemo. Juče sam videla naslov da je to podrška Belivuku sa tribina i ono što jeste interesantno da se na toj utakmici uz to skandiranje pojavile su se dva transparenta. Jedan je stop francuskoj vojnoj operaciji Sky u Srbiji i odmah ispod sloboda za grobare. Jeste li to shvatili kao poruku vama lično? Ne, to je poruka građanima Srbije. Ja sam zadovoljan što ste sve ovo rekli, što je sve istinito. Naravno, verovali li ne, veći deo hale nije to uzvikivao, ali naravno dovoljno da se čuje i trećina hale, pa ćete samo se to čuje. Šta će ali oni koji zaista to prate kažu da je bilo apsolutno jasno da je organizovano iz tog dela najekstremnijih navijača. Prvo vi morate da razumete, to je uvek evo organizovano. Evo, sada vidimo te transparente. Ja ne vidim. Vi ne vidite, evo ovdje iza vas. Evo, sad vidite vi. Možda ovdje vidim, bolje meni vidite. Meni je daleko, ali... Tu. Da, dobro. Šta da radim. Dakle, meni je drago što se ovo ovako pokazalo i da ljudi mogu da razumeju jednu stvar. A to je da meni niko ne viče Vučiću pederu zato što je Partizan oštećen u budžetu. Partizan ima ogroman budžet koji dobija od države Srbije. Ne postoji uz Partizan i Crvenu zvezdu, ne postoji, ja mislim, još jedan ili ni jedan klub u Evropi koji dobija toliko para od države. Ni jedan. Ili možda jedan. Od države Partizan i Crvena zvezda, košarkaški klubovi, dobijaju najveći novac u celoj Evropi. To su i ovde govorili ti predsjednici tih klubova. A jeste, to kažu kad dođu ovde, ali to neće baš da kažu, ali nije ni važno. Da, neću o njima. Dakle, pri čemu je, da kažete za Crvenu zvezdu, bi tu bilo opravdanje jer igra Euroligu 5, 6, 7 godina, koliko već, a oni igraju prvi put igraju u Euroligu, pa su imali ogromne stvari. Ali da ostavite to po strani. Dakle, jasno je da nije Partizan ugrožen, da je dobio ogroman novac od države. I preko NIS-a, i preko Telekoma, i direktnog novca, i preko Saveza, i preko grada, i preko Republičke vlade. Reč je o milionima evra. I molim rukovodstvo Partizana da kaže svojim navijačima samo koliko su para od države dobili u prethodnih 12 meseci. Samo da to ljudi znaju. Dakle, došli smo do toga da to nije razlog. Jesam li pedar što nisam uveo sankcije Rusiji? Ako je to razlog, to je u redu. Jesam li pedar što nisam priznao nezavisno Kosovo? I to je u redu. Prihvatam. Ostaću takav. Jesam li pedar što smo izgradili najviše autoputeva i što i gradimo najviše autoputeva, kilometar autoputa u Evropi? Jesam li pedar to što nisam se zaustavio kada su mi rekli zaustavi se u izgradnji autoputa, nemoj da rušiš hrast, pa bi trebalo još 4 godine da gradimo taj autoput i tako dalje, ali smo time spasili negde oko 250 života. 250 ljudi nam je danas više živo zbog tog autoputa nego što bi bilo da je ostala Ibarska magistrala. A neko je morao da ga poseče. I naravno bio je kriv Vučić. I prihvatam da uzvikujete sve to što treba. Dakle, ali svima je vama jasno da to nije razlog. I sada ljudi su sami napisali šta je razlog. Oni su nedvosmisleno napisali šta je razlog. Razlog je to što su pohapšene ubice i narkodileri. Koljači, ubice i narkodileri. Kažite ljudima, mrzimo te Vučiću zato što se boriš protiv koljača, ubica i narkodilera. I ja ću da nastavim da se borim protiv koljača, ubica i narkodilera, a vi vičite šta god vam je volja. Nisam vam ja, Boris Tadić, da vas molim da ne vičete.
Nisam vam ja, svi iz SNS-a, iz SPS-a, koji idu da zivkaju odmah u novine čim se jedan tekstić pojavi negde, nemoj da mi pišete. Pišite šta hoćete. Vičite šta hoćete. Ja ću da se bijem za ovu zemlju. Ne možete da ubijate ljudi, ne možete da dilujete drogu, a da tražite da imate predsednika za saveznika. Za to da me imate za saveznika, nećete nikada. A možete da vičete šta hoćete. Kad pričate o ubistvima, nismo mi za sve njih našli da su hteli da učestvuju u, ne znam, u mom ubijanju predsednika. Ne. To su novine dodale. Postoje dva lica koja su uhvaćena da su u tome učestvovala. I ta dva lica su pronađena koje u tome su ostavljali poruke, planove i tako dalje. Jesu to vođa ovih kriminalnih klanova? Ma čak mislim da nisu. Ne. Uh-huh. Nemojte da me držite za reč. Dobre. Ja znam ime jednog od tih. A to ovaj Nikola Vušović? Nisam siguran da on za to. Dobro. Uopšte nisam siguran da on za to. Pošto on nedostupa našim državnim organima, kao i Radoje Zvicer. Dobro, pa to su već velikani kriminalci. Aha, ovo su neki drugi koji su razmenjivali te poruke. Ne, ovo su neki koji su radili za njih. Dobro. Ovo su neki koji su radili za njih. I koji su razmenjivali te poruke koje su se pojavile u medijima. Da bi bilo dobro da ubiju vas ili da ubiju... A da bi posebno uživao u tome kako da mi muči dete, kako u mukama da mi umire dete, da bi to bilo posebno, sa posebnom sladostrašću i tako dalje. I to sve imamo crno na belo. I zato vam oni kažu ko ste vi da skidate sa Sky aplikacije. I sad ja to čitam i sad to čitaju državni organi, a oni vam kažu, ma jok, lažemo vas. Nije se to desilo. Dobro, vi ste i od Evropola dobili također onaj dopis u kome se oni potvrđuju planove za... Zato oni govore o Francuskoj. Ubistvo. Zato oni govore o Francuskoj. Dakle, zašto oni govore? Ajmo da i to objasnimo gledalcima. Verujem da mnogi gledalci ne znaju to. Dakle, veliki broj dokaza protiv ove grupe prikupljen je preko te Sky aplikacije, dešifrovanje zapravo te Sky aplikacije uz pomoć francuske policije. Tako, ali to znači ovo stop francuskoj vojnoj operaciji. Ono što je morao čak i Majić da prizna. Dakle, kada se pojavio ovaj gospodin Lalić, koji je sve rekao, koji je, dakle, ubica, on je svedok okrivljeni. I on ne sme da laže. On jednu sitnicu da slaže. On gubi mogućnost da bude osuđen na 18 godina robije i ide doživotno u zatvor. I dakle, vama je jasno da on govori istinu. I on je potvrdio da su želeli mene da likvidiraju. I druge članove porodice Vučića. Ali nije, tu uopšte ne mislim da je posebno važno. Meni je važno nešto drugo što ste vi pitali. To što ćete mene da ubijete, jer oni misle, znate, ubijemo Gašića, Vulina, ovog, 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 Vučić će to da nastavi. Ali ako ubijemo Vučića, više niko nema ni snage, ni hrabrosti i to je kraj. Dakle, to je njihova filozofija i logika. Ja im kažem, nije kraj. Možete mene da ubijete, nije kraj. Neće ova zemlja da bude zemlja u kojoj kriminal, narkodileri i ubice vladaju. To što danas ne dam ja i vi znate da vam je to problem. Meni nije. Bezbroj puta možete da vičete Vučiću pederu. Koliko god puta hoćete, ja ću da vam to ponovim. Nije problem. Možete pišite šta god hoćete. Kako god hoćete možete da pišete. Možete da imate saveznike u pojedinim medijima koji treba da se stide onoga što rade. Možete imate saveznike u političkim strankama kao što ih imate. Pošto neki koji nisu imali pokušaj šamaranja u životu bi da budu mangupi, pa ja kao družimo se s ubicama, mnogo smo jaki. Hoćete to kažete majkama ubijene dece, ubijenih momaka, suprugama, njihovoj deci. Hoćete to da kažete porodici ubijenog Miloševića. Hoćete to da kažete porodicima svih ostalih koji su ubijeni. Da ste postali mangupi pa zbog toga, pa je to u redu. A mi u posljednjih godinu i pol dana, gotovo dve, nemamo ni jedno mafijaško ubistvo. Nema mafijaških ubistava u Srbiji. Ubijali svoje drugove sa tribine. Zašto? Zato što treba se regrutuje negde vojska za dilovanje droge. Što sam ja jedini što pričam? Ne znam. Valjda jedina budala u zemlji koja hoće da priča o tome. A jesu li vas dodatno zaštitili sada i kako se vi uopšte osjećate da čitate to? Pa to nisu glupi ljudi, to nisu neorganizovani ljudi. To su organizovani ljudi. To su ljudi koji imaju ogroman novac. Ne postoji pametan čovjek koji će se baviti dilovanjem droge. Ja to ne prihvatam. Dobro. Ja to ne prihvatam. Jedno je biti inteligentan ili neinteligentan. A da si pametan, a da se baviš takvom vrstom kriminala, ne možeš da budeš pametan. Ja pitam žene u Srbiji. Ja pitam žene u Srbiji, sve.
od 16. do 100 godina starosti. Kažite mi, drage dame, hoćete li da imate državu u kojoj će ubijanje vaših sinova, vaših unuka, vaših supruga, vaše braće, da bude bogougodno delo i dilovanje droge, da bude nešto što će država da dozvoli, da bi oni ćutali i da ne bi vikali Vučiću pederu? Evo, kažite mi da to hoćete, izaberite nekog drugog, ja to neću. Nemoj da se pravimo blesavi. Da kao ne znam o čemu se radi. Evo, hvala im na tome, sami su ljudi nacrtali i pokazali o čemu se radi. Potpisali su. Znate kako je to išlo, sada vam kažem. Oni to mene obavestili, mislili da me to ne znam kako tangira. Da vas uznemirava to? Ne, ne. Slušajte šta je bilo. Obavestili me oni, ja sam bio u Grčkoj. Tako. Završio sam večeru sa Mitsotakisom i čitam, stižu mi izveštaji. I onda su ustanovili. Pošto oni uopšte nisu navijali, nego su samo navijali, odnosno slali poruke meni i državi. Kakav Partizan, pa za Partizan ih nije interesovao uopšte. Ali 4 minute im se desi da navijaju za Partizan. A onda se seti i u kriptovanoj poruci, pošto misle da ne možemo da skidemo kriptovane poruke, od glavnog nalogodavca, hiljadama kilometara daleko odavde, glavnog narkodilera, stiže, vratite se na Vučića. Imamo i telefon, imamo i poruke i sve drugo. Imate sve te dopise? Sve to imamo. Sve to odmah posle... Da si to direktno? Direktno, pa oni prate ljudi preko interneta utakmicu i direktno sa hiljadama kilometara udaljenog mesta vratite se na Vučića. Ovi o kojima sam ja malo prepomenula. Tako je, direktno ti. Direktno ti. Zvicer. Ovo je drugi. Direktno ti. Direktno ti. Dakle, direktno vam naređuju kako ćete da navijate za Partizan. U stvari ne navijate za Partizan, nego navijate protiv Vučića. I onda slušate posle kako je bilo fantastično sve, izvanredno. E da, to sam dala da vas pitam. Da li vam smeta što se niko iz uprave kluba ili, ne znam, Osvaja Mijailović, Vučelić, Obradović, Vazura, što niko od njih nije se ipak ogradio od tih ovih očiglednih mafijaških poruka sa tribina? Dobro je, lepo je kada oni kažu... Ako me pitate stvarno da li me iznenadilo, nije me iznenadilo. Da li ste očekivali da ipak na ovakve... prijetnje nekako ne. Se ograde. I kad bi izdali neko saopštenje, bolje da ga ne izdaju. Zato što sve vreme rade jednu vrlo pokvarenu stvar, svi oni, zajedno. Kako god okrenete. Naime, kad Zvezda pobedi u fudbalu u Surdulici iz nepostojećeg faula, dakle ne penala, već faula, sudije kradu za Zvezdu. A zato nedelju pre toga, kada imate čistu krađu u Topoli, u korist Partizana, tišina. Čak i u medijima u kojima su dominantni, nema ni reči o tome. I obrnuto. Crvenu Zvezdu kad pitate, da pitate Terzića, jeste videli krađu u Topoli? I pokazat ću vam 500 puta krađu u Topoli. Super, jeste krađa u Topoli. Ali neće da vam pokaže krađu u Surdulici. I jedni i drugi će uvek, u svakom trenutku, da vam objasne kako je država za sve kriva. I kako bi mogli da imaju... Pa se sećate vi svađe oko Fudbalskog saveza. Samo što rat u državi nismo imali. Jer jedni i drugi nisu hteli da popuste. Popustio Nenad Bjeković koji je pokazao da je ozbiljan čovjek. A dobro, ali ovo su ozbiljnije stvari od toga popustite, o čemu mi pričate. Popustite, sve su ovo, sve su, odluka. Ma, ja zato popustite te sudijske odluke. To oni rade već godinama. Dobro, rade već godinama. Mafijaške poruke. Ovo su mafijaške poruke. Pa šta ih briga? Oni su konstatovali da je sve bilo fantastično. Oni su konstatovali da je to bilo fantastično. I pojavit će vam se jednom u emisiji kad im zatrebaju pare, onda će doći da kažu da, država nam je mnogo pomogla, Vučić nam je izašao u susret, a onda će da sednu sa navijačima i da kažu ej, samo nemoj da vičete uprava napolje, sve vičete protiv ovoga, on nam je kriv. Jer znaš, ako nas smenite, onda će SNS da postavi neke budale pa će namerno da unište Partizan i tako dalje. Znate, šta da vam kažem, to vam tako ide. I sad se svi pravite kao da to nije tako. I sve je tako. Da nije bilo razumnog ponašanja Nenada Bjekovića, što će mi sad zameriti svi zvezdini navijači. Da čovjek nije pokazao da je gospodin i da je razumeo kako se situacija nalazi država, iako ga nisam pozvao telefonom. Onda da vam kažem, imali bismo haos u zemlji. Ali vam to govorim, nema ko se na državi ne iživljava. Kad imate onaj bal... homoseksualaca i tako dalje. Dakle, e onda molim crkvu, aj molim vas, pustite nas, kupit ćemo bar mjesec, dva dana za sankcije.
Ne, ne, nećemo da te pustimo. Nikanor će da kaže da je Ana Brnabić ustaša, ovakva, onakva i ne znam ja šta sve. Molim ove druge, pustite nas vi. Nemojte, ljudi, vidite kakvu imamo situaciju. A ne, nećemo. Kriv si što si nas pustio, što si nam skratio šetnju na 9 metara, što šetnja nije postojala. I svi će da se iživljavaju nad zemljom uvek i u svakom trenutku. Uvek i u svakom trenutku. I na svaki način. Da vas vratim na još pred kraj ovog dela, ovog segmenta razgovora. Kako se vi osjećate kad čitate to o čemu ste sada pričali za vašeg sina i da li vam smeta u jednom delu javnosti postoji ta relativizacija pa čak i podsmeh kada se govori o toj temi? Da vam kažem, podsmeh je postojao i kad su govorili o platama pa se više ne smeju. Podsmeh je postojao o svemu. A ja ću da vam kažem neki novi podatak. Ali ja vam opet kažem, ovo su mnogo ozbiljnije stvari. Nisu ozbiljnije stvari. Za mene je najozbiljnije ono što govorimo narodu. Dobro, ali... I u interesima naroda. Da li me boli kad neko hoće da mi ubije dete? Pa i mi vi recite, neko hoće da ubije vaše dete, kako biste se osjećali? I čitate to od najozbiljnijih ubica. Čitate, dobijete crno na belo. Naravno da vas boli, ne. Da se on raduje, da ga davim i da ga mučim. I da osetim tu vrstu sladostrasti dok mu dete ubijam i tako dalje. Ne, nego vas pitam. I sad ja vas pitam, pa kako normalno, pa naravno da me boli. Smeta ta relativizacija i taj posljed. Da mi smeta relativizacija. To vas pitam. Za te kretene me baš briga. Za sve te i političke i medijske kretene me baš briga. A stvarno me baš briga. Vi ne razumete, ljudi. Ja živim, i oni će se smeju ovom, ja živim za istoriju. Ja živim za to šta će da ostane iza mene, a ne šta će danas da kažu ili da napišu. Naše devizne rezerve su, govorimo o neto rezervama, to su vam ukupne rezerve minus obavezne rezerve banaka, su bile 5,5 milijardi 2012. Danas su 14,3 milijarde. Prošli smo kroz poplave, dve godine korone, rat najteži u Evropi i sa svim tim. Dakle, za 158% smo to uvećali. Imali smo zlata 14 tona, sad imamo 38,5 tona. Pa pogledajte, gotovo utrostručili. Plate sa 331 evra sad će nam biti prosečna 735-740 evra početkom godine. Prosečna plata. Prosečne penzije također. Pa to su stvari. Vi brinete, kažete često da brinete zbog toga što ovo što se dešava u Ukrajini može nekako to sve sada da nam pokvari. Pa sve nam kvari. Koje meri će nam pokvari? Pa sve nam kvari. To zanima ljude. Pa zato što ja sad ne mogu da vam kažem kad će da nam krene onaj smajli brza saobraćajnica i autoput od Bačkog Brega, Sombora, preko Kule, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, do Kikinde i Nakova da nam ide. Ne mogu da vam kažem kad će da nam krenu od Mladenovca i Lazarevca ka Aranđelovcu, dakle dalje preko Topole, Rače, Despotovca, do Bora. Jesu li stopirane ti? Ma nije stopirano. To nismo potpisali, ali sad moramo da gledamo kako ćemo. Svi projekti koji su potpisani, radimo ih. Mučimo se i izdržavamo. Mučimo se i izdržavamo. Vi me više i ne pitate hoće li biti struje, jer se podrazumeva da će biti. A vidite, Nemci već govore da je moguće da budu kraće isključenja. Ne samo to, nego i brinu o nestašici mesa. I kažu da će za 4 meseca imati nestašicu mesa. Zato mi sad moramo voditi računa, jer imate problem da biste obezbedili višu cenu za proizvođača, da malo zaustavite, pa sad morate pustiti kontrolisani uvoz, da biste imali mesa dovoljno u svakom trenutku i tako dalje i tako dalje. Kupili dovoljno soli, šećera, brašna, svega imamo dovoljno. To su rezultate, to je ono što mene interesuje, to je ono oko čega se ja borim. A sad da me pitate, pitate me otprilike jesi li, ne ljutim se na vas, razumem, jesi li ti normalan, da li ti je lepo da čitaš kako će neko da ti kolje dete? A dobro, ne pitam vas to. A mislim, kako vam kažem? Ne pitam vas to, samo vas pitam u kontekstu te relativizacije koja postoji u jednom delu medija u kojim su zaista... Jel to me pitate za peglanu kobasicu, za čovjeka koji kaže zašto ih je odveo na peglanu kobasicu? Da sam ih odveo na nešto drugo, on bi rekao što si ih da jedu francuski krompir. Ne smijem da im ponudim pirotsku peglanu kobasicu. Možete mislite luksuza. Znači, postoje zaista veliki broj odgovornih ljudi koji kažu da je posebno u našoj zemlji u kojoj je ubijen premijer, a svaka relativizacija te teme je apsolutno neozbiljna i nedopustiva. A ko kod nas je bio posebno značajan, a da nije teško stradao? Pa ajde vas podsjetim ja na Nikolu Pašića koji nije ubijen. Pa je se naša elita okrenula, bila na strane Trumbićev? Jeste. Pa jeste. Pa pročitajte, to imate u knjizi Mira Radojević. Pa uvek su bili protiv Srba koji su im smetali zato što su bili ispred njih, zato što su bili uspešniji od njih i bolje štitili interese Srba i Srbije. A kog to nismo ubili kroz našu istoriju? Na ovaj ili onaj način? Miloša nismo ubili, nego smo ga proterali u Vlašku. Proterali
čoveka koji nam je sve doneo. Karađorđa smo ubili. Mihajla smo ubili. Aleksandra smo ubili, Lozu smo im zatrli. Jer smo mislili da smo mnogo pametni. Čoveku koji je spaso i Hilandar, čoveku koji je mnoge stvari dobre uradio za našu zemlju. Pa se time dičimo. A koga nismo ubili? A koga nismo živog sahranili? Koji nam je to bio dobar u istoriji? E, mene samo zanima što nećete moći da kažete. Ja danas uživam kad pogledam svaki put sa Gazele Beograd na vodi. Ili s Brankovog mosta, s koje god hoćete. Dobro, uživaju mnogi, svi Beograđani praktično. Uživaju svi, da, svi. Da, uvijek. A sećate se, bila je podrška za taj projekat svega 27%. Da. Svi su govorili sve najgore. Neko je to morao da izgura. Neko je morao kao buldožarom da izgura sve. I oni sad protestuju svaki dan. Protestuju protiv gradnje mosta u Novom Sadu, koji je predviđen tamo od 51. 52. godine. Sve mislite, protestujete protiv mosta. Vi se pitaju, šta je ovo, ljudi? O čemu se ovde radi? Šta vi u stvari hoćete? I ovi će sada protestuju nešto za litijum, skupili su ovi zeleni što ne gase cigaretu i u skupštini je ne gase. Sad će da protestuju protiv litijuma. Protiv čega protestujete? Pošto nema eksploatacije litijuma, jedino možete protestujete protiv mog slobodnog mišljenja. Jer ste vi rekli više puta u javnosti da smatrate da je to velika vaša greška što ste protestovali od tog projekta. Pa naravno. Zato što ja ne mogu da verujem šta smo mi sebi uradili. Ali da promenite moje mišljenje ne možete. Možete da me ubijete. A da promenite moje mišljenje ne možete. Sad ćete vi da blokirate Gazelu i Brankov most ljudima zato što ja mislim ovo što mislim. Traže da se zabrani trajno iskopavanje litijuma u Srbiji. Da li je zaista na taj... Tom bi trebalo staviti ludačku košulju koji bi to uradio. Evo ja to da vam kažem. Zašto? Zašto? Pa zato što se odrekao 100 milijardi. Zato što se odrekao zapadne Srbije i zato što će zapadna Srbije da nam nestane. Zato što mi danas u celom Podrinju nemamo ni 100.000 ljudi. Ni 100.000 ljudi u celom Podrinju i samo nam se prazni taj deo Srbije, dakle od Loznice do Bajine Bašte. A nadam se da će za 5 godina, 10 godina da bude neko pametan i da će da ima neko malo pametniju opoziciju i ne toliko neodgovornih ljudi, jer ne postoji ni jedna zemlja u svetu koja se toga odrekla. Ni jedna. Ne postoji sličan slučaj, to morate da znate. To kao i za nezavisno sudstvo, bili bismo jedina zemlja na svetu koja... Jedina zemlja na svetu koja bi se toga odrekla. Da li će se nastaviti taj projekat? Da li je na taj projekat u januaru zaista stavljena tačka ili tri tačke? Dakle, vi ne razumete, ne nastavlja se ništa. Ne nastavlja se. Ja govorim šta mislim. Niti me ko sluša, niti me ko pita. I ja ću da govorim dok sam živ šta mislim. To naravno mora da bude najbolja zaštita, trebalo je da bude najbolja zaštita životne sredine, trebalo je da bude urađeno sve po najvišim evropskim i svetskim standardima, onako kako je u Nemačkoj urađeno, onako kako se radi u Španiji i u nekim drugim zemljama, dakle sve tako uradite i bolje od toga. A tu da se odreknete toga, pa to ludilo samo kod nas postoji. Pa zamislite, u Majdanpeku su tukli Kineza, radnika Zijina, radnici koji imaju platu 108.000 dinara. Pa Majdanpek postoji grad. On ne postoji Majdanpek bez rudnika. On je nastao kada je rudnik nastao. Pa rudarstvo nam donosi rast, rudarstvo nam donosi život. Donosi život ovoj zemlji. Pa zamislite da 5 milijardi završi u Loznici samo, a završilo bi više. Pa Loznica bi imala 200.000 stanovnika. Jel vi razumete o čemu mi pričamo? Nego su to njihovi lični, partikularni interesi, baš ih briga za Srbiju. Baš ih briga za bilo šta. Pričaju gluposti narodu, bajke pričaju. Pokažite mi zemlju koja se odrekla litijuma i koja je potpisala da se trajno odriče nečega. Koja se to zemlja trajno odrekla nafte? Gasa? Bilo čega? Konačno u nečemu nas Bog pogledao da imamo neku komparativnu prednost kad nemamo more, kad nemamo ništa. Da nešto imamo. Ne, ne. Ali imamo dovoljno... Ali i dalje mislite dakle da je to bila velika greška? To mi je najveća greška. To mi je najveća greška koju sebi ne mogu da oprostim. Bilo ih je mnogo. Ne vidim način u ovom trenutku da ispravim. Ali da li mi je to bila... Da, to mi je bila ubedljivo najveća greška u svih ovih 10 godina. Ubedljivo najveća zbog koje se gorko kajem što nisam prihvatio borbu sa njima i što sam pustio da mi neodgovorni tipovi neozbiljni ljudi koji su uspjeli da dobiju ogromnu podršku, ogroman novac polja, da oslabe Srbiju, da unište Srbiju i iz Nemačke, i iz Amerike, i iz drugih zemalja, ogroman novac polja da razore neki projekat i naravno to su uključile sve neznalice ovoga sveta kroz sve teorije zavere o prljavoj uništenoj zemlji i sve moguće gluposti ovoga sveta. Ali šta da radite? Morate da platite cenu sobstvene slabosti,
nedovoljnog znanja, nedovoljnog objašnjavanja, nedovoljne borbe, jer neće niko da se bori. Što bi, znate, pitali ste me malo pre, a kad su vikali na Zvezdanoj tribini Vučiću pederu na tome, a se neko oglasio? Pa nije. Nije se niko nikada oglasio. I bolje da se ne oglašava. Zašto s tim ljudima, kako vam kažem, svima država služi kao bankomat, nekima manje, nekima više, kako god okrenete, zavisi da li Gazprom računate kao državnog sponzora ili ne, i tako dalje, dakle, a svakako jeste na određeni način. Dakle, kako god okrenete, svi hoće da kažu da država sa njima nema veze, jer su uvek uspešni bez države. Tu je Čović najkorektniji, da budem iskren, pa kaže da je dobio... Imao podršku države, da to ne može sve. Možda su zapravo ti ljudi opasni, jer to znamo. Znamo dakle da su to kriminalni klanovi, nisu to nikakvi navijači, to su mafijaši, to svi znaju. Svi znaju. Pa da. Vidite da ne znaju. To je fina gospoda. Nemoj da nas francuska vojna napada preko Skaja. Da. Pa samo čekam još da napišu kriv si Vučiću za ovu kišu, pustio si je iz harpa, jer i takve budala imate koliko hoćete i šta da radite posle toga. Šta ćete? Nema tu velike filozofije. Ostaje pitanje ono o čemu sam vam govorio. Dakle, to je borba, borba i borba. Borba za normalnu Srbiju, dekriminalizovanu Srbiju, Srbiju u kojoj će roditelji moći decu slobodno da puštaju na ulicu, da znaju da neće biti ubistava po kafićima, restoranima i tako dalje. Dakle, da znaju da mogu da računaju na svoju državu, da ih uvek zaštiti i sačuva. Zemlju koja će dalje da napreduje, koja će da gradi bolnice, puteve, autoputeve, pruge. Mi ćemo 2025. završiti prugu do Subotice. Početkom 2026. idete u Budimpeštu na ručak. 2 sata i 40 minuta Beograd-Budimpešta uživate. Uprko svojim ratnim dešavanjima. Uprko svemu radimo. Zato smo imali sa Kinezima sastanak pre 3-4 dana. Pa ću vas vratiti kasnije na energetiku. Uprko s tim dešavanjima, da li će biti realizovan... A uskoro potpisujemo sa Evropljanima Beograd-Niš. Niš-Dimitrovgrad se završava iz do kraja 24. i Niš-Brestovac isto. Da li će biti realizovan ova nepovećanje plata i penzija, najava te odluke i pomoć mladima, imali novca u budžetu? Od 2. i 3. decembra za poljoprivredne penzionere, za socijalne, za one koji nisu plaćali doprinose, ide isplata penzija. Od 10. decembra ide isplata uvećanih penzija za novembar od 9,8%, a zatim 12,1%, dakle ukupno 20,8%. Od januara meseca uvećanje penzija, najveće povećanje penzija do sada. Zadovoljan sam zbog naših penzionera. Znam ja i šta je inflacija, ali i u drugim zemljama je inflacija trostruko veća od povećanja primanja. Tako da ljudi to treba da znaju. To jeste jedan veliki izazov naše ekonomije. Ponosan sam što to možemo da izguramo. S obzirom, mislim, svim zemljama, pa i našoj. Apsolutno, apsolutno. Ali vidite kako to ide s energentima. Imamo problema... Padne kiša i dalje nam polje nije otvoreno kako treba sa tri strane. Kad smo kod plata... Kad čujem cevni sistem kotla, dođe mi odmah konopče da uzmem, ali šta da vam kažem, to je... Svaki dan vam pravdaju kvarove. Samo kažu cevni sistem kotla i šta ćete. Mislite na energetski sektor? Mislim na... Ali dobro, guramo sve. Vratit ću vas, moram da vas pitam još jedno pitanje u vezi sa energetikom, ali pre toga, dakle, vidim da ima i negodovanja zbog toga što će, recimo, u Ministarstvu odbrane plate biti povećane za 12,5%, ako se ne varam, a vojsci 25%. Pa naravno. Zašto je napravljena ta... Ajde vas ja pitam, pa što bi sekretarica u Ministarstvu odbrane imala povećanje od 25% ako to nema sekretarica u MUP-u? Ili nema sekretarica u Ministarstvu pravde? Ili nema sekretarica u Ministarstvu obrazovanja? Mi smo hteli vojnicima i onima koji rade direktno sa vojskom. Dakle, bit će povećani i Momi Stanojloviću, bit će povećani i tehničko-remontnim zavodima u Čačku i Kragujevcu, bit će povećani tehničkim licima koji su pri jedinicama, pri brigadama. Ne razumem. Pa ako vam se ne sviđa, napustite slobodno. Imamo ljudi koliko hoćete koji hoće da rade taj administrativni posao za te plate. Nego nemamo vojnika. Mi imamo u sistemu odbrane ogroman broj ljudi, samo imamo manjak vojnika. I sad vi mislite da ja treba da se dodvoravam nekome. Neću da se dodvoravam nikome. Ovako se vodi zemlja. Ovako se pošteno vodi zemlja. Kažete ljudima istinu. Imate 12,5 povećanje plata koliko ima i predsednica vlade. Niste vi više radili nego predsednica vlade. Ili neko u MUP-u, ili neko u pravdi, ili neko u Ministarstvu obrazovanja. I u obrazovanju sad imamo kancelariju za dualno obrazovanje. Hoću Gabrijelu, sad sam prezime smetno suma da pohvalim.
I da vidite sad šta nam je to značilo. Sećate se kako su nas napadali za to. Kad sam ja rekao, pa da, pa Nemci glupi, Austrijanci glupi, Švajcarci glupi, mi pametni. Nama oni koji završe školu dualnog obrazovanja, 69% odmah nađe zaposlenje, a svega 42% kad završava druge škole. I sad imamo ekspanziju i to je ono što pravi komparativnu razliku između Srbije i drugih. Šta ću ja se dodvoravam nekom drugom? Koga briga? Poslednji mi je mandat i ovako i onako. Kad je reč o energetici, vi ste govorili prethodnih dana da mnogo trošimo i gasa i struje. Juče 11,74 miliona kubnih metara gasa. Koliko novca mi trošimo? Mnogo. Pa do kad možemo? Pa evo izračunajte tako, na dnevnom nivou potrošite oko 12,5-13 miliona samo gasa, evra. Koliko to vratite kroz račune? 3 do 4. Samo da to imate u vidu. Jeste li pitali zašto toplane malo ne smanje grejanje kada je napolju toplo? Pa baš to njih briga sve. Nije samo što je napolju toplo, u stanovima je pretoplo. Pola nas drži otvorene prozore. Dobro, ali mnogi od nas ne mogu da smanje grejanje u stanu, nego toplane moraju to da regulišu. Hvala vam, razumeo sam da ste rekli da vam je pretoplo u stanu. Meni jeste. Odlično, ali želim da vam kažem jednu stvar. A šta ih to briga? Kad država plaća gas, siđi muko moja na drugoga, posao je države, država nek nađe pare, država će to da uradi. Kad kažete šta ih briga, mislite na ljude iz energetskog sektora? Mislim i na ljude u toplani, mislim i na ljude na lokalnom nivou, mislim i na ljude u drugom, trećem. To nije pitanje političkih rukovodilaca. To je pitanje onih zimzelenih u drugom i trećem redu koji će, su tobož veliki profesionalci i eksperti, ubilo se majice što su profesionalci i eksperti i tako dalje. Dakle, nije ni važno. Ali ti državo plati sve, a malo nam zafali mazuta. Nismo baš se spremili na vreme, ali obezbedit će država. Snaći će se država. I sve vam je tako. Ali država se snašla. I država radi. I država je obezbedila sve za svoje građane. Juče je objavljeno da bi Francuska mogla da ostane bez struje u januaru, jer će raspoloživost nuklearnih elektrana biti niža nego što je predviđeno. Pravimo li mi, predsjedniče, te planove za eventualne restrikcije? Biće velikih problema. Ne pravimo planove zato što u ovom trenutku nama gasne elektrane završavaju veliki posao. Dakle, da vi razumete, imate, svi termoblokovi bi trebalo da rade. Sad nam je isključen blok B2, treba za 36 sati da bude ponovo uključen u Obrenovcu. Oba bloka u Kostolcu rade, dakle, Morava perfektno uvek radi tamo i najčistije, najbolje, ako nam je najmanja elektrana, dakle. Ali mi uspevamo zbog gasnih elektrana, zbog panonskih elektrana, uspevamo značajno da nadomestimo nedostatak. Dakle, panonske elektrane, Novosadska TETO, Pančevačka TETO, pomalo TETO Zrenjanin i gotovo beznačajno TETO Sremska Mitrovica. Ali zahvaljujući veliko, zato imamo ogromnu potrošnju gasa, zato što ga koristimo i za proizvodnju struje. Ali time nadomešćujemo nedostatak uglja, time nadomešćujemo nedostatak hidra i naravno, probleme koje u balansiranju energije uvek imamo sa vetrom, suncem i sve ostalo. Kako stvari sada stoje, ja sam pomalo optimista, što je za mene teško da kažem. Ali mi smo mnogo toga preduzeli, mnogo rezervnih pozicija, mnogo rezervnih. Znate, kad su Ukrajinci probili rusku liniju, oni teraju tenkovima dok imaju benzina, jer ovi nisu postavljali drugu, treću liniju. Vidite, mi smo ovde napravili prvu liniju odbrane, drugu, treću, četvrtu i svaki dan pratimo sve. Poslao sam BIA da proveri koliko imamo stvarno rezervi gasa u Banatskom Dvoru. Proverio sam mađarskom službom takođe. Hvala našim mađarskim prijateljima. Nikom ništa ne verujem na reč. Kao što nisam verovao ni na žito, ni za žito i BIA u pravu, ni za sve drugo. Sad je tu sve pod konac, sve pod kontrolom. Ljudi moraju da prezime, a sledeća zima ko živ ko mrtav. Nestašica hrane, jel to očekujete da će se desiti? Očekujem da bude velike probleme u snabdevanju hrane u celoj Evropi. Kod nas biće u redu. Sve što nam je potrebno za život imamo. Dovoljno. I više nego dovoljno. To su dobre vesti. Dakle, kupili smo mnogo. Obezbedili smo mnogo. Mnogo para potrošili, ali ljudi ne moraju da... Kao pravi domaćini. Kao hrčak smo skupljali sve, imamo svega. Dobro, mislim da će naša ekonomija uspjeti da ostane na nogama pred ovim talasom svjetske krize. Nemačka, čini mi se, Velika Britanija zapravo ulazi u recesiju. Ja ne mogu, ulaze svi u recesiju, pa polako se i mi približavamo tome, ali naša ekonomija, kad je poredite sa regionalnim delom, mnogo snažnija i mnogo otpornija.
sad ima u onom filmu, kako se zove, Lepa sela, lepo gore, onaj kaže, poslu koju smo obavili i velikim reformama koje smo napravili, sad nam predstoje ogromne i teške reforme u sferi energetike i to ćemo morati da izguramo. Vidjela sam da je Viktor Orban rekao da je Mađarska izgubila 100 milijardi evra zbog 10 milijardi mesečno. Zbog sankcija Rusiji. I rekao je da će možda socijalnu podršku morati da uskrati nekima upravo zbog sankcijama Rusiji. Mi smo izgubili mnogo para. Očekivaju se možda i socijalni nemiri u evropskim zemljama. Ne mogu ja da vam kažem u milijardama koliko, ali nesumnjivo da smo i mi izgubili preko 10 milijardi. Direktno smo izgubili na energetici preko 4,5–5 milijardi. I to raste. A da vam ne kažem šta su indirektni troškovi, troškovi inflacije i svega drugog. Mnogo para. I za to smo morali budemo spremni i to posle korone. I sve nas je zadesilo. Ne postoji stvar koja nas je zaobišla. A zemlja najbrže napreduje. U najtežim uslovima zemlja najbrže napreduje po svim parametrima. Koji god parametar hoćete da uzmete. Evo da vidimo parametar fudbala za kraj ove emisije. I po tom pitanju najbrže napredujemo. I zato sam zahvalan i na kraju krajeva i Terziću što je pohvalio Stojkovića i Stojkoviću na svemu što je uspeo da uradi u srpskom fudbalu, da unese novu energiju, da unese novu snagu. Mi smo se borili i lično sam ga molio da dođe u Srbiju, da preuzme reprezentaciju želeći da napravimo uspeh i u najpopularnijem sportu. Ovo je sad strašno. Zato što se trudite da napravite da vam zemlja bude uspešna u svakom segmentu. Uložili smo mnogo u rukomet, nažalost još nam se nije vratilo. Ulažemo sve više i u odbojku, u vaterpolo, tu nam se vratilo i vraća. Ne možete na svakom takmičenju da pobedite. A što se fudbala tiče... Ali ono što smo primetili jeste da... Moj prijatelj Orban je već rekao da navija za Srbiju. Orban je rekao da navija za Srbiju. Mnogo ljudi će da navija za Srbiju. To je lepo. I Darko Pančev juče ovde u programu rekao... Pa svi Makedonci će da navija za Srbiju, ali veliki deo Rumuna, Bugara, svi Mađari, naša braća... Ako Srbija dobro se pokaže na mundijalu, da proslavi zajedno sa nama. Ali ono što smo mi primetili jeste da vi niste ovoga puta ušli u avion. Ušli ste kada smo krenuli na utakmicu sa Portugalijom i kada smo pobedili na zaista oduševljenje, možda i iznenađenje mnogih, a ne na vaše iznenađenje i ne na iznenađenje Dragana Stojkovića Pixija. Pa zašto vas nije bilo ovoga puta u tom avionu? Počuo sam se sa Draganom to jutro i poželao im srećan put. Imao sam neke druge obaveze. Ja ne radim, ne idem po tim manifestacijama. Ne želim da politizujem i ne želim da kažem da sam na bilo koji način zaslužan. Naše je samo da stvorimo uslove da ti ljudi mogu da rade. I ništa više i ništa manje od toga. I verujem da ćemo i u košarci imati mnogo uspeha. Verujem i u selektora Pešića, kao što imam najveće moguće poverenje u Dragana Stojkovića. I kad bude gubio, ja ću biti uz njega jer znam šta nam je učinio. Nas je ponosnima da pobedimo i u Norveškoj. Znate, kad dobijete čestitke od Norvežana, koji su jedna od najboljih sportskih nacija na svetu, kad pobedite Ronalda u Portugalu, a znao sam, osjećao ono nos, to nekad vam se desi da osjetite, znao sam da će da se bore i da će da izginu na terenu i znao sam da će da napadnu naši. Tako da ušao sam i rekao sam, idite i pobedite ih. I one su, sećam se i Bjekovićevog i Stojkovićevog izraza, Dragan je bio onako potpuno uveren. Ne znam da li ćemo ali idemo da pobedimo. Tako da ja ne znam da li ćemo mi da uspijemo ili ne, ali ćemo ići da pobedimo i to sam siguran. On je i u tom sportskom smislu, fudbalskom smislu vratio naciji ponos. Ja bih voleo da u četvrtfinalu se sastanemo sa Hrvatskom, koja je sjajna reprezentacija. Pošto u osmini finala ćemo ići ili na Urugvaj ili Portugal, ako prođemo slučajno Švajcarsku i Brazil i Kamerun, a onda možemo da idemo na Hrvatsku u četvrtfinalu. I to bi bio onako veliki derbi. Veliki derbi, oni imaju fantastičnu reprezentaciju, staru, iskusnu, sve majstor do majstora. Ali ja mislim da smo mi u ovom trenutku za nijansu jači i volio bih da vidim, bila bi strašna utakmica. Hoćete li gledati danas otvaranje u Kataru? Neću da gledam kod otvaranja, moram se spremati za Brisel. Gledam otvaranje. Utakmice. Bio sam imao poziv, ja sam hteo da idem zbog Altanije, da se sretnem sa... Imam odlično nam radi Air Srbije, ali sam hteo sa njim da razgovaram nešto oko Air Srbije. Zato sam hteo da idem i kao što vidite, kao da sam znao da će da bude neki Brisel.
Sve mogu da odem, samo to na jedno večer, kao što sam otišao kod Mitsotakisa i vraćaj se nazad i to je to. A da li ćete možda otići da gledate neku utakmicu u Kataru? Neću. Ne? Ali gledat ćete ovdje i navijeti, pretpostavljam. Verujem. Pa navijat ću svim srcem, naravno, kao i svi Srbi i svi građani Srbije i podrazumava se da ću navijam i bit ću svim srcem uz našu reprezentaciju i samo ih molim da se bore ništa više. Možda ćete neku utakmicu gledati zajedno sa Viktorom Orbanom, pošto on tako strasno navija za Srbiju. Strasno navija za Srbiju i da Mađarska učestvuje, ja bih navijao, a da mi ne učestvujemo, ja bih navijao za Mađarsku. Kao što sam navijao za Severnu Makedoniju na ne znam kom takmičenju, na Evropskom prvenstvu i nisam to krio uopšte. Kako? Za koga bih drugo da navijam? Ko kad su me pitali za jednu drugu reprezentaciju, ali navijam za nju, ja sam rekao da ne navijam. Tako da, šta me briga. Ja nikada ne krijem za koga navijam, tako da to je, čini mi se, ljudski fair. Hvala mnogo što ste bili ovdje. Hvala vama i hvala gledalcima koji su bili uz nas. Vidjet ćemo da šta će se desiti na tom sastanku u Briselu. Vi ćete posle toga govoriti, pretpostavljam za medije, reći ćete šta se tamo dogodilo. Valjda hoću. Nadamo se da od sutra neće biti nekih velikih zaista problema. I kad ste pomenuli film Lepa sela, lepo gore, ima u tom filmu još jedna rečenica. Hoće li biti rata? Nadam se da ne. I daćemo sve da ne bude. Daćemo sve od sebe da ne bude, ali to u 100% iznosu ne zavisi uvek od jedne strane. Hvala mnogo što ste bili ovdje.